Zelena maska je visoko efikasno sredstvo zaštite u ovom periodu korona infekcija, zato što poseduje filtere koji su sertifikovani nemačkog porekla, zadržavaju viruse, bakterije, prašinu, infektivne agense, alergene, visoko efikasno, plus pružaju jednu bezbednost potpunim ovim zaptivanjem od nosa do brade i nemogućnost ulaska bilo kakvih čestica u toku razgovora recimo sa nekim ili u kontaktu bližem sa pacijentima. Uglavnom je to srednja i starija populacija koja se odlučuje za primjenu ove maske iz prostog razloga što je visoko efikasna, a opredeljuju se iz prvenstveno sigurnosnih razloga, a druga stvar je i ekonomske prirode, zato što je maska isplatljiva, odnosno kupite jednom telo maske i koristite ga, da kažem, doživotno, garanciju svoju ima, a menjate samo filtere. Filteri se menjaju posle 300 sati korišćenja, u svakom pakovanju imate po 3 filtera, jedan filter se koristi 100 sati, tako da je u odnosu na sve druge maske jako ekonomski isplatljiva. Da, ljudi se odlučuju i za to, za masku zbog tih razloga, zato što je i zagađenje sve veće i veće. Naime, ovi filteri zadržavaju i čestice koje zagađuju vazduh i alergene, a prvenstveno se odlučuju i ljudi koji imaju sve simptome alergija, naročito u proleće i s jeseni kada je to najintenzivnije. Kupci mogu nabaviti masku direktno dolaskom u apoteku, oni koji se ne nalaze u blizini, pošto se apoteka nalazi u Zemunu, znači koji nisu u Zemunu i Novom Beogradu, može se poslati poštom, slali smo za Novi Sad i druge gradove, tako da telefonom, pozivom na kontakt telefon apoteke, možemo se dogovoriti i masku poslati u vrlo kratkom roku do kupca.